Nemoj da ispadne nešto što ne sme da bude. Na kraju, gospodo, čujte i ovo. Uprkos velikog zamora, naređujem pokret na cer. Više ne naređujem ja, ni vrhovna komanda, ni general Stepa. Naređuje Srbiji. Srbija je noćas na ceru. Ako ne stignete sad, nećete nikad više stići. To je sve.